Erotski horoskop. Blizanci. Blizanci su po prirodi veoma radoznali, intelektualno aktivni i vrlo obavešteni o svemu po pitanju erotike. Vole prljave razgovore i da isprobavaju razne stvari, pa misionarska poza nije za ovaj znak. Maštoviti su i zavode kroz priču i koriste razne glumačke sposobnosti u tome, vole svoju slobodu, ne vole pravila i brzo im dosadi svaki odnos koji nije dovoljno stimulativan. Erogena zona su dlanovi i ramena. Žena blizanci voli igru uloga u zavođenju, jer može uzeti razna lica. Erotski razgovor prvi je korak za njeno zavođenje, jer će se seks desiti kada ona bude spremna. Voli zabave, održava puno kontakata, što je nekad čini još poželjnijom i nedostupnijom. Dakle, ne zanima je ljubomora, već samo osobe koje imaju samopouzdanje. Statistički spada u ženu sa najviše seksualnih doživljaja, uporedo sa Škorpijom. Muškarac blizanci je otvoren za brzo zavođenje, ali po njegovim pravilima. Dakle, mora se prvo odigrati igra erotskih razgovora ili mentalne stimulacije, koja ga zagreva, ali dobro reaguje i na stimulativne slike seksualnih poza koje mu šire vidike, iako se može lako desiti da je puno toga već probao, pa neka on vas nauči. Voli ogledala u spavaćoj sobi. Ako ste spremni na eksperimente, možda mu nećete dosaditi. Blizanci ovan, dosta verbalnog flerta i tu se uklapaju. Oba znaka vole brzu akciju i vrlo se privlače. Brzo realizuju seks. Sjajna su kombinacija. Obostrana dosada je međutim prepreka za nešto dužu priču. Blizanci bik. Ovo je vrlo sveža kombinacija jer se mogu lepo uklopiti kao izazov. Ali bik voli da ima čulni doživljaj malo više od verbalnog, dok blizanci usta ne zatvaraju, što će biku smetati. Blizanci, puno zavođenja, zabave, smeha, ali više se sve može zadržati na zagrevanju nego što će doći do seksa. Blizanci rak, kombinacija užas, blizanci manipulišu rakovima tražeći sve u seksu divlje i istraživački, rak misli da pristajući obezbeđuje stabilnu vezu dok blizanac flertuje već negde drugo. Blizanci lav, jako dobar par ili možda čak i trojka, računajući dve uloge blizanaca, lav igra glavnu ulogu, erotska priča teče na obostrano zadovoljstvo, beskrajno interesantno. Blizanci devica, kako se spaze, tako se više ne zapaze, loša kombinacija, preporuka završiti pre nego što išta počne. Blizanci vaga, par koji voli igre i uloge, lako se usklađuju u erotskim pričama iz kojih se rađa duža priča, samo da potraje lova, koju oba znaka obožavaju. Blizanci Škorpija. Susret dva majstora ljubavne i seksi igre. Uživati dok traje. Može se prosto i razum ovde gubiti. Blizanci vole zabave, promene. Škorpije su posesivne. Dakle, ljubavna vatra prelazi u spaljivanje odnosa. Blizanci strelac. Suprotnosti se privuku, ali spoji ih priča. I možda jedna noć, ali već nakon toga jedno drugom idu na živce. Blizanci jarac. Ovde nema dovoljno inspiracija, suviše različita energija dovodi do lošeg seksa, ako se i desi uopšte. Blizanci vodolija. Ovde ima toliko prostora za svakakve igre, strasti, erotike, od priče do ostvarenja, uz korišćenje raznih seks igračaka i čak tako ode sve to do prave veze, odlična kombinacija. Blizanci ribe. Ovde je najbolji deo priče flert, ples, zavođenje. I zaista može to biti interesantan eksperiment, ali ova divna kombinacija ne uspeva na duge staze. Riba traži odanost koju blizanci ne daju. Hvala na gledanju.